Evo nas u Bingu, pa ćemo da vidimo šta ima svega, da vam pokažemo neko malo. Ovo je tipa kao neka narkica, kao nešto. A ovo kao sa imenom. Influencer. Kao YouTuber i to. Pa ovo je moja branša definitivno, znači. Da mi vidimo šta nam je ovo. Znači, to su nam koni parfemi. Znate, ono, stisni se tu, pa ovo je više sjaj nego što bi bilo. Eto, tako. Evo da vidite. Imamo i ovaj, a jest, ovo je više sjaj za tijelo nego, eno, isprlja malo ruke. Evo, sad su mi ruke sjajne od ovoga. I vidite. Ja sjajnih ruku. Hajde, nema veze. Uglavnom vidimo tadi. Znači, imamo i ovo. Imamo i to. Eto, tako, što da vam kažem. Eto. To je to. Ah, što ostade sjajnja na meni. Ali ovo vino ima i ljubčasti, recimo. Ali neću više tirat da mi ne bi ostalo. Tako je to. To je to. Eto. Kratko da vam uhvatim i eto tako. To je to.